Dobro večer, Natkina kuhinja. Večeras spremamo duo kolač sa malinama. Sezona je došla i ne možemo da izbegnemo ovo fenomenalno voće. Od sastojaka nam je potrebno 300 grama malina, 1 vanilin šećer, pola praška za pecivo, čaša i po šećera, 2 čaše brašna, 1 izvišna kašika kakao, pola šolje ulja, 100 grama čokolade, 1 čaša jogurta i 3 jajeta. 4, pardon. Mera za sve, za šećer, brašno i ostalo, jogurt, jeste čaša od 200 ml. Prvo što ćemo uraditi, u 4 jajeta ćemo da izručimo vanilin šećer i običan šećer i onda uzimamo mikser i to mutimo. Pripremili smo pleh 20x30, stavili smo pek papir. Koji smo izgužvali. Da bi se lakše oblikovao, da. I sad ovo lepo umutimo. Znači šećer, vanilin običan sa jajem. Onda zatim dodajemo ulje. Zatim dodajemo jogurt. I brašno. I onda sve to zajedno lepo izmiksamo. Zatim uključujemo mikser. Pošto smo sve lepo umutili, dodali smo i prašak za pecivo umeđu vremenu. Promešamo još jedno. I ovako, pola smese od ovoga, znači polovina ide u pleh, a druga polovina, u drugu polovinu će doći kakao. Sad, korak po korak idemo. Zove se duo kolač, što znači imamo crno-belo. Polovinu smo ostavili. Ovo ćemo ovako malo da rastresemo. Evo ovako. Prvo idemo žuti deo, pa idemo maline, pa idemo crni deo. Ali prvo ovaj biskvit žuti pečemo bez malina i bez crnog dela. Stavljamo, znači ovako kako smo izravnali, malo ovako to. Znači, stavljamo ga u rernu na 180 stepeni 10 minuta. Dok nam se žuti deo peče, 10 minuta na 180 stepeni, u drugu polovinu dodajemo izvišnu kašiku kakao. To ne moramo da radimo mikserom, nego samo lepo izradimo kašikom ili kakvu pomagalo imamo, lepo izmešamo. Pripremamo crni deo za izlivanje. Nakon 10 minuta pečenja žutog dela stavljamo malinice od gore i rasporedimo preko cele površine. Maline su zaista fenomenalne. Moramo da se zahvalimo našoj komšinici Baba Bosi. Mi smo od nje dobili, stalno dobijemo domaće maline. Mi, nažalost, u dvorištu nemamo, ali zato imamo našu divnu komšinicu koja nam donosi stalno. Tako da uživamo u plodovima neprskano. Pozdrav za Baba Bosu iz Temerina. Pozdrav! I onda, znači, stavimo maline skroz u gore. I onda, posle toga, stavljamo crni deo koji ćemo sad staviti, pokazati kako to izgleda. Kažem, a ukoliko se pravi, recimo, kad nije sezona, slobodno možete da stavite i smrznute. Nije nikakav problem, ali kad ima sveži... Samo što moraju da budu odvađene. Sad idemo naš drugi deo, crni deo, koji ćemo rasporediti ravnomerno. A ovaj sokić ovde morate da popijete, jer je stvarno ukusan. Skinemo, naravno, sve sa zidova, posle ćemo mi doterati to da prekrijemo još lepše. Ali za početak ovako. A ovih drugih 100 grama čokolade koje smo pominjali, to ćemo staviti kao glazuru kada se ispeče kolač. Sad, vi možete da stavite i čokoladu, mi više volimo kad je čokolada, a može kada se kolač ohladi da se stavi i šećer u prahu, podjednako lepo i primamljivo, svakako je ukusan pa ukusan, brz
ne ide mnogo sastojaka. To je ono na što mi stalno stavljamo akcenat. Sad znači slobodno ovako malo da se prekrije žuto. I kad sve to lepo odradimo, vratit ćemo kolač ponovo u rernu. Samo da ga lepo ovako doteramo. Da mu doteramo I liniju. jako lepo naraste, prašak za pecivo baš lepo mu da, evo i žuti deo je lepo narastao, još kad bude i beli, bit će stvarno fenomenalno. Crni. To je to. Stavljamo u rernu na 180 stepeni još 25 minuta. Kolač smo ispekli. Sada ćemo otprilike odseći 3 parčeta, krajeve smo odsekli zbog serviranja. Ali ovi krajevi su slatki za našu... Ako vam se sviđa presek, ostavite like. Evo ga. Baš onako fino. Naš se još i puši. Evo ga. Evo, baš. Znači duo kolač, žuto-belo. Svi su savršeni. Idealni za leto. Mi ćemo kao dekoraciju staviti po kockicu čokolade od lešnika. I Po jedan badem. po jedan badem. Može i još. Evo ovako ćemo. Da bude fino. To je to. Možete da stavite i list nane ukoliko imate, jako se lepo slaže sa ovim. Poslatica spremna, laku noć, prijatno, Markina kuhinja.